Ja sam ovde zbog škole, ali da iskoristim priliku da malo govorimo o selu. Ono tamo je tradicija. Ljudi ispred prodavnice, da. Kad smo dolazili, rekao ste mi da je to vaša prodavnica. Pa jeste, to je prodavnica, da kažem, mesne zajednice, drži je mesna zajednica i tu je, da, pored prodavnice i objekat, znači prostorija mesne zajednice, znači tu se okupljamo. Aha. Ponekad malo je omladina, malo fudbalski klub, tako da uvek bude živo, pogotovo to što ste malo pre rekli, da sam aktivan sportski radnik, entuzijasta pre svega, znači igrao sam nekad fudbal. Sve iz ljubavi radimo? Pa najviše, da. Najviše iz ljubavi, znači drugi nema ovde, ili entuzijazam neki jak. Ovo selo je, da kažem, malo selo, zato ima ime, Mali Suvodol, međutim, jako veliku fudbalsku tradiciju. Malo veliko selo. Ima veliku fudbalsku tradiciju, da. Znači imamo fudbalski klub Mladost koji od 72. godine neprestano postoji. Zatim taj klub je ranije imao ime Belava, znači negde 63. Belava, pa je malo prekidao, da kažem, da. Svoju takmičarsku tradiciju, ali od 72. smo aktivni i održavamo, imamo, da kažem, manjak ljudi u selu, jeste ta migracija napravila problem, ljudi su otišli iz sela, ali se nekako održavamo, okupljamo neke mlade igrače. Ja imam priliku ovako da se našalim i da kažem da u našem fudbalskom klubu Mladost igra sve što je muško u selu, znači nema muškarca ovako da nađete u selu koji nije igrao fudbal u FK Mladosti, znači tako ljudi... Selo fudbalera. Možemo tako da kažemo, jer ljudi vole. Najpoznatiji je Dragan Stanković, ima, pretpostavljam, još. Dobro, to je fudbalska priča, vi ste odmah krenuli o tome, vidi se da ste, pored ostalog, i fudbalski čovek. Kako živi selo? Malo pre kad smo govorili o školi, rekli ste mi da je bilo nekad oko 800 ljudi. Kolika je sad situacija? Koliko ima domaćinstava? Evo ovako da kažem, selo je nekad bilo stacionirano možda kilometar odavde prema Belavi, staro selo, znači... Gore je živjelo tih 800 ljudi, znači selo se 50. godina preselilo ovamo, na ovo se zvalo mesto Pobrđe, znači jako kamenito mesto, onako tvrd teren. Belava je ovo iza, jel? Belava je iza nas, znači negde na kilometar odavde. Selo se preselilo 50. godina, tako i škola preseljena, znači prva škola je napravljena gore, malo pre sam to naveo da. U intervju. Šta da vam kažem, sad ima negde 250 do 300 meštana koji ovamo stalno žive. Prilično aktivno selo u odnosu na veličinu i na broj ljudi. Znači, jeste malo više staračkog, da kažem, sastava, više staračkih domaćinstava, ali dolaze i mladi, znači mladi su otišli. Obično, ovako, u nekoj statistici, u našem selu ima skoro 90% ljudi neki stan, neku kuću u gradu, u Nišu, ne znam dalje. I obično kad su tako vikendi, odmori, ljudi su tu, znači pomogu starima. Ovamo se održavaju, da kažem, te poljoprivredne aktivnosti, ljudi su u ovom vremenu, čini mi se, malo bolje situirani, skoro svako domaćinstvo ima nekog penzionera ili nekoliko njih radi u firmama, a imamo i nekoliko, da kažem, mladih aktivnih domaćina koji čuvaju više stoke, što je za pohvalu, znači imamo tu dečurli od 90. godina, da kažem, rođenja, imaju po 22, da kažem, krave u štali, ne znam, imaju stotina kovaca, što je jako pozitivno za ovo vreme i za ovu situaciju u kojoj živim.